I da, jako interesantno je ovoj kriminalnoj Srbiji što se kao već koliko otprilike pola godine vodi neki protest protiv nekakvog nasilja. Počelo je to sa nasiljem u školi, masakrom u Debeše, ovom mestu. Naime, nasilje je sve više i više, naravno doći će vrhunac do neke tačke i onda ne možda prevagne više, jer prosto to bi bilo onda pokolj na dnevnom nivou. Što je, naravno, oni slučajevi koji dopru do medija su vrlo retki, nasilje je mnogo u Srbiji izraženiji, kriminal, ali jako je veliki problem što su nasilnici među policajcima, među pripadnicima i kriminalci, dakle, među pripadnicima institucija, pravnih pre svega, svugde ih i štite se međusobno, jako su opasni, jer ljudi misle većina ljudi misle da oni rade na stranu naroda, u interesu, kao što i glase presude i kao što treba da rade. Ne, oni ne rade često. Oni rade u interesu ličnom i svojih prijatelja, poznanika ili novčano, i sve dok se to ne iskoreni, a po mojoj gruboj proceni, ne grešim puno, možda za 10%, Srbiji fale oko 300.000 zatvorskih ćelija. Naravno, u zatvorima trenutno ima sigurno par hiljada nevinih, i jako mnogo hiljada, desetak hiljada okorelih kriminalaca, pričam za onih najgorih tužilaca, policajaca, sudija, znači za onih što utiču na to da upravo kriminalci budu na slobodi. Njih je minimum par hiljada na slobodi. Upravo, pa taj Nenad Stefanović, viši tužilac, Zoran Divjak, Zagorka Dolovac, da ih ne nabrajam, dakle, Vučić Aleksandar, takozvani predsjednik lažni, pošto je i te izbore i pokrao i mito je davao pre njih i tako dalje, tako dalje. To su samo neki od, naravno, cijela ta garnitura, ekipa, Palma, Dačić, jako ih je mnogo, dakle, jako. Ovo su neki poznati samo. I sve dok se to ne reši, bojim se da neće nikad, jer lustracija je neophodna, to ona najgora moguća, ne najgora, prava, ono, preki sud, pošteni sudioci, sudija, desetak, tužioca, par, koji će da radi 10 sati dnevno, prima platu od par hiljada eura, u svakom većem gradu takva ekipa, i da krene da radi i za mesec, dva da dovede, kažem, da se pohapse kriminalci, oduzme im se imovina pokradena ili prepisana na tuđe imena i tako dalje. To je neophodno da bi ovo društvo, dakle, jako je puno, sad je to kao jedna velika korpa s jabukama, da otprilike 50% 70 trulih. I ove zdrave nema šanse da prežive ako se ne odbace trule. To je problem u ovoj kriminalnoj bandi, rupi od banana države koja nestaje, naravno. Evo, Kosovo je otišlo de facto i de juro, ko što se kaže. Čak i sever je otišao zahvaljujući kriminalcu Vučiću i ekipici Radojičiću i tako njegovim tim krimosima koji ne znaju šta će s milionima pokradenim. Ko što kažu, dan radnog staža nemaju, a miliončića, eurića, a boga mi neki milijarde imaju, naših para naravno, ili para od trgovine oružjem i tako dalje. I taki nam kroje narodu sudbinu, mi ćutimo kao nojevi glavu u pesak, mislili, neki su zadovoljni s nekih 500-600 eura ili s 0 dinara, živeći od danas za sutra, gladujući i tako dalje.